Dobrodošli u moj novi video, drugari, ja sam Profa. U ovom videoklipu pričat ću o poslu na Aljasci. Sve više ljudi i mojih sugrađana se odlučuje za ovaj posao, naročito u vreme letnjih odmora. To je sezonski posao, mesec i po dva, težak fizički posao i malo smrdi, malo više smrdi zato što sečeš tamo, vadiš ribama, iznutrica itd. Ali se dobro zaradi, negde oko 8 dolara neto zarade. Sada ću da vam pročitam sve vezano za to. Inače, u nekom od sledećih klipova pričat ću vam i o iskustvu mog rođenog brata. Moj stariji brat je otišao da radi u Češku. A pre njega otišao je moj brat od tetke. Moj brat od tetke je već tamo... Laki? Ako se ne varam, ti si već bre druga godina, možda i treća, a? Znači, već 2,5 godine tamo... On je, eto, njemu odgovara to, rešio je da ostane. Pričat ću u nekom od narednih klipova vezano za to. Znači, i to je onako robotski posao. Znači, stavljaš igračkice u kese, one idu na traci onako, ne baš tako sporo. Znači, ti op, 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 op i radiš to sat i po vremena. Pa te onda šatuju na drugo mesto da ne poludiš. I tako. Tako da, sve su ovo tog tipa poslovi. Znači, ništa ne radiš previše umno, nego samo... Bukvalno robot, human robot. Tako da, govorit ćemo o tom u sledećem klipu. Ajde sad da vidimo šta se radi na Aljasci. Kaže ovako, Nišlija odmor provodi radno na Aljasci, iscrpljujući posao, ali isplativ. Nišlija Saša Stamenković, 49 godina. Opa, bravo Sale. Nedavno se vratio sa Aljaske gde je četvrto leto za redom radno proveo svoj godišnji odmor. Znači, čovjek ne ide da letuje u Grčku, ni u Crnu Goru. U Crnu Goru pa tek ne letujemo više, zato što su malo postali bezobrazni. Ali sve češće i češće letujemo u Grčku, ali evo, ovaj čovjek ne ide ni u Grčku. Znači, on, brate, ode na Aljasku i cepa. I zaradi po par hiljada eura. Ajde vidimo, par hiljada dolara. Stamenković je po struci inženjer mikroelektronike i stalno je zaposlen u gradskoj opštini Crveni Krst. Znači da si u stranku, bate, ali nemam ništa protiv toga. Znači, ja nisam u stranci, ranije sam malo više osuđivao to, ali ne osuđujem, brate, ništa više u ovom životu i u ovom svetu. Znači, ništa više ne može da mi iznenadi, tako da neko mora i time, brate, da se bavi. Neko mora da se bavi politikom. Nebitno. Znači, vidio sam dole u komentarima odmah, opštinari, vodovoda... Uvek će biti pljuvanje, znači, bez toga ne može. Dobro, ne veze. Ali su ga avanturistički duh, želja da vidi taj deo Sjedinjenih američkih država, kao i želja za dodatnom zaradom, motivisali da se 2018. godine prvi put otisne preko okeana. Prema Stamenkovićevim rečima, on je za agenciju u Beogradu koja organizuje sezonsko zapošljavanje naših ljudi u fabrici za preradu ribe saznao od prijatelja koji je već tamo radio. Evo šta on kaže. Reč je o potpuno legalnom poslu za koji se u američkoj ambasadi dobija sezonska radna viza, a od agencije preko koje se odlazi na posao dobija se plaćena povratna karta, smeštaj i hrana na Aljasci. Prednost prilikom zapošljavanja imaju ljudi koji u Srbiji imaju stalni posao i porodicu, jer je to Amerikancima garancija da će se po završetku sezone vratiti u zemlju, objasnio Stamenković. E vidite vi to, drugari. Znači, prednost imaju ljudi koji imaju stalni posao ovde. Evo ga drugar Stamenković, čekajte da vam ga pokažem, pošto ja da ovo čitam sa niških vesti. Evo ga bata Sale Stamenković. Živ bio, brate. Evo šta kaže, kazao je da je ovog leta više hiljada naših ljudi radilo u nekoj od kompanija koje imaju pogone za preradu lososa na Aljasci. Znači, losose prerađuju. Ajde vam pokažem prvo kako to izgleda. Pre nego što krenemo dalje, da vam pokažem, ovde sam nešto ja googlao, pa sam izvukao neke videe. Vidiš kako ga reže po stomaku. Isto vidimo kakav je to posao, brate. Evo ovo neke serbende, brate, liče da su naši ljudi. Samo gibate, režu i ide to na traci i ćao. Ali, brate, ti kad to radiš sat i po, ruka ti utrne, brate. I one ovde padaju i idu dalje.
mora tačno da je šibaš u isto vreme, da ne ode u dve ribe u jedan, brate, ovaj slot. Ovde vade, brate, ovaj iznutri se. Ko zna koliko to dismr, brate. Ali, šta ćeš, brate, žrtvuješ se i doneseš par hiljada evra. Kad ćeš ti ovde u Srbiji da radiš u opštini ili u ove fabrike, brate, bilo koja fabrika. Leoni, Jura, Cumtobel. Kad ćeš ti da odvojiš, brate, 3 ili 5 hiljada evra u roku od godinu dana, od svog posla. Pritom, da ne živiš kod tate i mame, nego da živiš sam, da sam sebi plaćaš račune, hranu, smeštaj eventualno, ako nemaš svoj ovaj stan. Kad ćeš da odvojiš, brate, nikad. Tako da, brate, dismr, ali se isplati. Viš ovde, ovo je malo prljavi deo posla. One ovde odvajaju, šta već odvajaju. Bljaks. Idemo dalje. E, vidi ovaj čikica, bate, ali ga secka. Ovo već deluje njami. Ovo pre toga nije delovalo tako ovaj ukusno, ali ovo već deluje ukusno, ovaj filet. Losos, a? Evo tu ih pecaju, šta rade, bacaju mreže. Ne znam da li je to sastavni deo posla, da li to isto naše srbende tamo rade. Svakako meni ovo delo je malo privlačnije. Šon sa čamcem uzeo mrežu i razvlačio od ovog brodića. Ovo mi delo je malo lepše nego tamo na traci. E, evo, onda sam gledao, ide da istražim da li ima neko ko priča o tome na YouTube-u i evo. Ja sam Ivan Brnzev, dolazim iz Novog Sada, to jest živim u Novom Sadu. Radio sam... Novosađani, eto, možete i to da pogledate. United Work and Travel, iCycle, lično iskustvo Aljaska. Onda ima Bojan Džebić, iskustvo Trident Seafoods. Evo da čujemo šta ga. Profesionalno sam fitness trener i ovog leta 2019. godine imao sam priliku da radim u Kordovi za Trident Seafood. Eto, imamo dalje, samo da vam pokažem, onda sam ovde nešto izgooglao. Fishery program, letnja sezona 2021. Koja kvalifikacije su potrebne za ovaj posao? Osobe koje su punoletne, znači morate imati 18 godina, osobe koje su državljani Srbije sa stalnim boravkom i zaposlenjem u Srbiji. Znači moraš da budeš zaposlen. Stalni boravak i zaposlenje, pretpostavljam da imaš ugovor za stalno. Osobe koje su u stalnom radnom odnosu od najmanje godinu dana, eto, najmanje godinu dana, kod trenutnog poslodavca i mogućnošću i u mogućnosti su da dobiju odsustvo sa posla tokom trajanja programa ili su vlasnici firmi koje posluju najmanje godinu dana. Znači da si vlasnik firme koja posluje najmanje godinu dana. To je drugi uslov. Dobra psihofizička sprema, nema preferencije u smislu muških i ženskih učesnika, znanje engleskog za nesmetanu komunikaciju i rad. Minimum osnovno znanje. Ma tamo ima srbende koliko hoćeš, tako da će se sporazumeš lagano. Ali minimalno nešto. You work here, I work there. I vratno da je to. Catfish, to je to. Troškovi, taksa za obradu zahteva za H2B vizu, povratna aviokarta do Portlanda, Seattle i Anchorage-a, kurs engleskog jezika, opciono, osiguranje tokom boravka u USA-u, opciono. Znači, to su eto neki troškovi, pretpostavljam da to nije više od, sigurno nije više od 500-1000 evra. I evo, evo gde možete da se prijavite. H2B program Aljaska radi rana na Aljasci, upoznaje zanimljive ljude i zaradi. Međutim, kada odskrolujete na dole, evo šta kaže, troškovi programa, $190 aplikacije za američku vizu, medicinsko osiguranje u Americi, cena zavisi od perioda opsa, povratna aviokarta. Prijave za ovu sezonu 2021. su završene. Hvala svima na interesovanju, pratite konkurse i aplicirajte sa nama sledeće godine. Tako da za ovu godinu, drugari, mi smo zakasnili, ali već sledeće godine možemo da se prijavljujemo. Pre nego što
se prijavimo, ajde vidimo šta kaže naš Nišlija. Kaže ovako, kompanija za koju sam radio organizuje proizvodnju samo mjesec i po dana tokom leta. Mjesec i po dana. Dobro. Dok traje mrešćenje i lov lososa, što meni odgovara jer mogu to vrijeme da pokrijem godišnjim odmorom i slobodnim danima, izjavio Stamenković. Znači, fora je, kao moj buraze što je uzeo, uzeo je neplaćeno odsustvo, znači nije plaćen za ta tri mjeseca što će da radi u Češku, u Češkoj, u kompaniji Lego, da pakuje tamo igračkice za, ovaj, za dečicu. Znači, on je uzeo neplaćeno odsustvo, ništa mu neće biti plaćeno od strane svog poslodavca ovdje u Srbiji, ali kad se vrati, zadržat će posao, vratit će se na svoj stari posao, što je ekstra. Znači, taman možeš da odeš, da opipaš teren i onda možeš da se vratiš, ovaj, ako ti se ne sviđa ili ako ne želiš da nastaviš taj posao tamo u Češkoj ili ovo, na primjer, u Aljasci. Jer i ovdje su isto, ovaj, koliko sam iščitavao do sada i gledao ove neke sadržaje, ima isto mogućnosti da ostaneš i za stalno. Ali uglavnom naši ljudi, mislim, ne za stalno, ali da ostaneš tipa da produžiš ugovor. Ali uglavnom naši ljudi odu tamo na mjesec, mjesec i pol. Idemo dalje da vidimo šta kaže naš Nišlija. Prema njegovim rečima, na Aljasci ima fabrika koje prerađuju morske plodove, više vrsta ribe, a ne samo losose, a organizuju proizvodnju tokom čitave godine, tako da neki ljudi iz Srbije rade na Aljasci i 9 mjeseci. Eto ti. U fabrikama za preradu riba nema izuzetno teškog fizičkog posla. Međutim, smene su od 12 do 18 sati. Zamisliš ti da radiš 18 sati? Ja kad sam radio na brodu, radio sam nekad i 14 sati, 15 sati maksimum. Na brodu i svaki dan sam radio. Znači, nemaš subotu i nedelju da odmaraš. 6 mjeseci mi je bio ugovor, 6 mjeseci radiš svaki, za malo da kažem, jebeni. Znači, svaki dan radiš. Ovaj, po 13 do 14 sati minimum. Ove pauze što imaš za topli obrok, to i ne računam, zato što ja trčim, brate, da bukvalno do kantine, da bi nešto strpao u poslužavnik i to za čas, jedem, brate, na brzinu i odmah trčiš nazad na posao. A posao je takav da nema stajanja, uvek si, uvek te gleda supervizor, uvek si u okruženju bar jednog od desetorice supervizora i uvek ti daju nešto. Ne smiješ da stojiš u mjestu, kamoli da sedneš, brate. Znači, moraš non stop nešto da radiš, ili bar da kružiš, ili bar da nešto glancaš i čistiš, kad nema toliko posla. Ja sam radio kao konobar u restoranu. Dobro, idemo dalje. Neki ljudi iz Srbije rade na Aljasci i 9 mjeseci. Dobro. U fabrikama za preradu riba nema izuzetno teškog fizičkog posla. Međutim, smene su od 12 do 18 sati i radi se bez slobodnog dana u nedelji. I to je ono što je izuzetno teško. I fizički i mentalno iscrpljujuće. Istako je Stamenković. Kako je kazao, radnici Srbije su na Aljasci veoma cenjeni jer su pokazali da mogu da izdrže tempo rada koji se od njih traži. Od Amerikanaca na Aljasku dolaze da rade prvenstveno oni poreklom iz Meksika ili Portorika. Da. To je zanimljivo, zato što i na brodu, kad sam ja radio kao konobar, nije bilo klasičnih Amerikanaca. Po neko možda. Ali Meksikanaca, Argentinaca, koliko hoćeš. Su radili posao koji sam ja radio. Balkanaca. Pa mi koji, eto, nismo... Mi koji smo, eto, poreklom iz zemalja u razvoju. Tako da, Puerto Rico, Meksiko... Međutim, oni nisu fizički jaki, tako da vrlo često ne izdrže sezonu do kraja. U fabrici u kojoj sam radio ovog leta je otkaz dalo 100 Portorikanaca, kazao je Stamenković. Radnici iz Srbije, dodaje, motivisani su da izdrže sezonu do kraja jer novac koji mogu za par mjeseci da zarade na Aljasci u Srbiji ne mogu ni sa jednim legalnim poslom. Legalnim. Da znaš, moraš da staviš ljudima do znanja da ovdje ljudi, ima mnogo ljudi koji se bave nelegalnim poslom, a povezani su i sa organima iz vlasti. No dobro, ja sam rekao da već više neću ništa da osuđujem, zato što čudan ti je ovaj svet. Ne možeš sa njim, ne možeš bez njega, moraš da ga prihvatiš.
Idemo dalje. Sat rada plaća se bruto 12,36 dolara. Bruto 12,36 dolara sat. To je fino. Ja sam u neki svoj maksimum sa Kinezima, pošto sam držao engleski Kinezima, za one koji ne znaju, radio sam skoro 5 godina. U najboljem momentu, kada su mi oskočili bonusevi zbog velikog broja časova i tako dalje, imao sam pa 9 zapeta, skoro blizu 10 dolara sat. U najboljem momentu. Ali to je brzo prestalo, onda su počeli sad da daju otkaze Srbima i svašta nešto se tu promenilo. Evo sad vidiš Kinezi, kineska vlada udara ban, udara zabranu zapošljavanja online, ne zapošljavanja online teachera, nego zabranjuje svojoj deci da imaju online časove nakon škole. I uvešće nove zakonske regulative da samo Kinezi mogu da predaju Kinezima engleski. Tako da to sam čuo i uveliko se radi na tome. Tako da svi vi English teacheri mislim da trebate polako, ali sigurno da tražite druge poslove. Znam da se uljuljkate lepo i da je ok to, znaš, pogotovo kad imaš blizu 10 dolara sat, fino, fina zarada, ali tražite nešto novo. Ali i, to, i tu prekipiš, i tu si na traci, mozak ti je na traci. Hi, how are you? Posle 25 minuta. Hi, how are you? Posle 25 minuta. Hi, how are you? This is black, this is blablabla. Sve jedno te isto, brate. Znači, mozak ti je na traci, bukvalno. Tako da, svi ti takvi poslovi, drugari, se isplate, ali su kratkog daha. Ne možeš ti to da radiš stalno, inače ćeš psihički da odlepiš. Da vidimo. Sat rada plaća se bruto 12,36 dolara. A jaska. Odnosno neto nešto više od 9 dolara. Znači, ostane ti, brate, 9 dolara po satu. Međutim, svaki sat prekovremenog rada plaća se 50% više, a prekovremenim radom se smatra rad duži od 40 sati nedeljno. Znači, radiš poprilično dosta sati prekovremeno. Znači, on je tamo rekao 12 do 18 sati. Evo sad uzimam Digitron pa da računam, da ne biste sad tu čekali, ali eto, izračunite sami, znači ja mislim da ima tu puno, puno sati prekovremeno. Pored toga, svi oni koji su sezonski radili u Americi počev od 2018. godine dobili su od američke države 3200 dolara na ime pomoći zbog epidemije COVID-a, izjavio Stamenković. Poprilična pomoć, boga mi. Veća nego ovih 100 evra što ovde daje Čikavučko. On je rekao da je tokom protekle 4 godine imao priliku da i da obiđe Aljasku, mesto Dillingham u kome je radio, kao i najveći grad Anchorage koji ima oko 250.000 stanovnika. Aljaska je potpuno divlja zemlja, savršeno čista sa netaknutom prirodom. Shift 2. Ja, beži bre, glava. Sa netaknutom prirodom. Pogledaj ovu sliku. Međedi na sve strane. Aljaska je potpuno divlja zemlja, savršeno čista, netaknuta priroda. Susreti sa divljim životinjama, poput medveda, su česti. Ljudi su tamo zapravo podstanari. Neko ko živi pored divljih životinja, naglasio je Stamenković. E, to je meni pričao i moj prijatelj i sada kum, Geret. Pošto on iz Portlanda, a to je ta neka zapadni deo Amerike. Znači, ono, krene negde u planinarenje, pogledajte tu prirodu. Krene u planinarenje i, ono, uopšte nije neizvesno da ćeš ti da naiđeš na medveda, razumeš, ili na vuka, ili na divlju životinju. Znači, jer tu nije ovako kao kod nas. Znači, baš je divljeg sveta koliko hoćeš. I nije toliko naseljeno. Kazao je da nije siguran da će se ponovo otići na Aljasku, a naročito ne razmišlja o tome kada se tek vratio. Znači, ti kad samo što si došao, smučilo ti se sve ono tamo. Potrebno su mi možda 2 meseca od kad se vratim kući da zaboravim koliko je rad tamo naporan. Ukoliko me sad pitate hoću li da idem, reći ću verovatno neću. Ali za par meseci ću možda promeniti mišljenje, izjavio Stamenković. E pa, prijatelju, ja te razumem, ali zamisli ti da radiš na brodu. Na brodu je posao veoma, veoma težak. Zavisi u koji si department. Ako si u bar departmentu, nije toliko teško
bilo na Princess Cruisesu i na Cunardu, jer tu si radio otprilike oko 10 sati dnevno. I ono, samo pića, kokteli, pivići, vina, pića. Znači, ne radiš prljav posao, nego serviraš i to je to. Eventualno skloniš sa stola te čašice. Ali, mi koji smo radili u restoranu, radili smo poprilično prljav posao, zato što sve te tanjire, sve tu food waste, to što im ostane na tanjirima, ti sve to moraš da sklanjaš, pa poslije da čistiš sve to, sve se umastiš, be, brate. Drugo, moraš da razlažeš tamo, imaš četiri kutije za smeće. Zapravo četiri kontejnera za smeće u svakoj stanici. Imaš jedno 8 stanica u jednom restoranu. I ti ideš, znači skupljaš ovaj sa stolova i razlažeš to smeće, stavljaš food waste u jednu, stavljaš limenke od soka ili od piva u drugu, stavljaš bre ovo napkinse, ove kao salveta, ali nisu salvete, nego su napkins, to stavljaš u treću, da se to ide na hemijsko pranje, i tako dalje. Znači, razlažeš to sve, pa posle to nosiš tamo da se pere, da nosiš food waste na treću stranu, sudove nosiš na četvrtu stranu, znači, ima u restoranu stvarno dosta posla što konobar treba da odradi. I ja sam isto servirao i piće i hranu, ali i imao sam bonuseve ako prodam više pića, ali brate, težak posao, stvarno težak posao. I zamisliti kad nemaš dana odmora 6 mjeseci. Ovo je samo mjesec i pol dana, a zamisli 6 mjeseci. Bum, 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 bum. Znači, meni su tabani bili ovakvi. Toliko sam imao sam sigurno 5-6 mm debelog sloja ispod tabana. Ono, kao žulj kad se napravi, pa je debelo, pa to ništa ni ne osjećaš, to debelo, bre, brate, ne možeš ga probušiš, razumeš. E tako sam, znači, jedno 5 mm sam imao tako sloj dole na tabanu, znači, tvrdo ko kamen, brate. Od silnog špartanja i hodanja non stop. Mnogi su se žalili, ove neke moje kolege, koji su dugo radile po 5, 6, 10 godina, na kolena, na kukove i tako dalje. Razglaviš sebe, brate, hodaš po ceo dan. I tako. Ovo mjesec i po dana, mislim da nije toliko strašno. 12 sati dnevno, ok. Ali vidiš, on je ovdje rekao nekad i 18 sati dnevno. Brate, eto već, ne da nije zdravo, nego odlepiš, bre. Dobro, kaže, sad je već 2 mjeseca prošlo od kad se vratio kući, i sad ne razmišlja da ide tamo, begaj be. Ali kad prođe malo vreme, pa se setiš koliko si parke zaradio na brzinu, onda već menja mišljenje. Tako to ide. Dodao je da na Aljasku odlaze iz Srbije uglavnom mlađi ljudi, starosti od 30 do 40 godina, dok je on i ove godine bio najstariji među našim radnicima u fabrici u kojoj je radio. Eto, to je to, brate. Dragi čitaoci, ako želite da budete u toku i saznate prvi, najnovije vesti iz Niša, imate niške vesti, Android ili iPhone. Brate. Ne mogu da skidam to, ali eto, ko će može da skine. E, drugari, to je to. Sad smo izgleda propustili priliku da apliciramo, zato što već je to popunjeno. Viš koliko to ide. Znači, čim su toliko ljudi spremni da rade sa ovih prostora, sa ostatka planete, zato si ubijamo cenu rada tamo. Ali svakako je posao toliko težak da vidiš da Portorikanci, kaže, koliko je rekao, 100 Portorikanaca je dalo otkaze, znači ne može se izdrži ono tamo. A moraš, brate, moraš tu da si na traci i bange, bange, samo režeš, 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 cepaš dalje, bacaš. Mislim, zezno to je. I na kraju nam nije rekao be koliko je zaradio, bre. Ali ja bih rekao da za mjesec i pol dana sigurno uzmeš bar 1.500 dolara, minimum. Ako gledaš da radiš preko vremena, bum, binge, bange, možda da zaradiš i preko 2.000 dolara.
Eto, ostavite vi neki koji ste radili tamo, koji imate iskustvo, ostavite dole u komentaru baš koja je vaša mesečna zarada bila. Hvala puno na gledanju ovog videa, da ste mi živi i zdravi. Pratite Profu, pratite skrivene kamere koje je Profa snimao i koje će i dalje da snima, samo sad ne mogu, brate, radim u jednoj kompaniji ovde u Nišu. Znači, zaginjujem od posla, brate. Nemam vremena ni za šta. I ovo što sam sad snimao je dobro. Ali, stvari će se promeniti, neću da imam toliko posla kao sada, u buduće, pa ću i češće da snimam, a i planiram da nastavim skrivene kamere, to definitivno. Samo ne mogu sada, nemam vremena. Sada ću da stavim ovako neke klipčiće, isto ću, dosta naših ljudi ide da radi u Češku, Lego, tako da tu ću isto da braću moju potegnem da mi ispričaju do tančina kakav je posao, šta je, koliko se radi, kako. 4 dana se radi, 4 dana se odmara. Tih 4 dana što radiš, radiš po 12 sati dnevno. I bukvalno, robo human, kao što sam rekao na početku klipa. Ali posvetit ću jedan video baš tome. Ispisat ću, iskucat ću to što mi oni pričaju, pa ću onako da napravim. Da napravim jedan note i išću ću po tome, pa ću vam ispričati šta i kako. Eto, hvala drugari što ste bili uz mene ovaj video i da ste mi živi zdravi. Sve najbolje. Ćao.